Dakle, napunit ću akvarijum vodom. Voda je providna. Odlično. Ona će odgovarati mojoj sireni. Super! A šta ti radiš? Ja sam smislila odakle da uzmem vodu za akvarijum. Stvar, uključi vodu. Da, odlično. Ja sam već napunila ceo akvarijum. Stvar, uzmi crevo. Možeš da ideš odavde. Koju nijansu roze da izaberem? Ova nijansa će odgovarati za krov. Da. Tako je, super. A ovom nijansom ću ofarbati kućicu unutra, ispolja. Sjajno. A sad ću odštampati lepe nalepnice za drugi sprat. Imat ću školjke i morske zvezde. Moja sirena obožava sve roze, kao ja. Kako je lepo ispalo, zadovoljna sam. Što je to? Smeće? Ovo nije smeće, nego poklopac od tegle. Planiram da ofarbam svoju kuću u crno. Obožavam ovu boju. Ona odlično odgovara mojoj sireni. Da, tako je. Odozdo ću zalepiti strašne nalepnice. Gotovo. A šta ćemo s akvarijumom? Dajte mi da razmislim. A ja sam već smislila. Uzet ću plastelin. Eto ga. A moram ga razvući. Potrebno je napraviti pravougaonik, a posle obeležiti na njemu linije. Da, odlično. A zatim ću to zgnječiti i posle uviti. Pogledajte, ispala je školjka. Stavit ću je na dno akvarijuma. A sada uzimam kesu sa makaronima, sipam unutra roze boju, zatvaram i mešam. Gledajte, svi makaroni su se ofarbali u roze. Sad ću sve to staviti u plastelin, ovako. Gledajte, to baš liči na korale. Dodat ću još malo korala. I kakav je to akvarijum bez morskih životinja? Tu će biti dvorac. Da, meni se već sviđa šta ispada. Kakva lepota. Nasuću malo žele kristala. Wow, to baš podsjeća na kamenje. Stavit ću krug na naduvanje u obliku raka i poslužavnik sa koktelima i slatkišima. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Divno. Ko je to? Stvar, gde si? Ti si trebao još pre 5 minuta da mi doneseš lobanju tetke Mary. Kako si ti spor? Ali lobanju je doneo. Dobro, stavit ću je na dno akvarijuma. A sad ću od plastelina napraviti pipke. Dodat ću još nekoliko malih detalja. I gledajte. Ispali su pipci krakena. Super. Dodat ću još morski sunđer i malo korala. A sada uzimam crtež paučine. Zaokružit ću ga lepkom, tako je. I spašće prava paučina. O da, divno. Gotovo. Sad je mogu staviti na dno. Eto. Ostalo je samo dodati morskog stanovnika. I još više morskog kamenja. Odozgo će plivati krug na naduvanje i loptica. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Odlično. Mojoj sireni će se svidjeti. Hajde da proverimo. Idi, draga, plivaj. Uključit ću svetlo. I da, užasno lepo. A moja sirena je također oduševljena svojim akvarijumom. Ona nije mogla ni da zamisli da će nekada imati svoj lični akvarijum. A bez ove mračne komšinice Wednesday? Hajde sada da ukrasimo kućicu. Dodat ću dugačku disko kuglu za žurke. Stavit ću ležaljku, sto i magazin. I obavezno ormarić za piće i hranu. Super! A još mi treba stočić za igračke. Tako je.
U mali akvarijum ću staviti roze ligavca. O, kako je super! Divno! A tu će biti ligavac koji curi po školjkama. Super! To liči na kućni vodopad. O, da! Je li to kod Barbie neka roze žurka? Odvratno. Ona uopšte nema ukusa. Sad ću ja da pokažem kako se kreativno može srediti sprat u kući. Za početak ću napraviti stalak za piće. Da, na stolu ću staviti sve za spiritističke seanse. Ako moja lutka poželi da razgovara sa duhovima ili da vidi budućnost. Gotovo. O da. Inače, moja lutka mi je rekla da već zna šta će se desiti na kraju izazova. O da. Ona je prava čarobnica. Wow, svako se zabavlja na svoj način. Ali vi imate još jedan sprat. Da li ste smislili šta ćete raditi? Da! Ja ću napraviti spavaću sobu. Stavit ću krevet i omiljenu igračku moje lutke. O, da! A sad ću napraviti garderobu. Odlično! Moja lutka ima tako mnogo odeće. Moje lutki je obavezno potreban stočić sa ogledalom. Eto ga! Na njemu ću rasporediti svu šminku i parfeme. Eto, gotovo! Ja sam se čak i umorila. I dodat ću tobogan, uz pomoć kojeg može odmah da se spusti u bazen. Gotovo! Još te kod Wednesday, kakav užas! Ti to zoveš užas? To je obična sobna biljka. Ona voli gumene crve. Stavit ću ga u spavaću sobu. Ovdje će biti staro drvo. Na njemu ću okačiti odeću. A tu će biti stočić sa šminkom. I naravno grob. Nadam se da unutra nema nikoga. Stvar, izvadi omiljenu igračku moje lutke. To će biti krevet. Okačit ću sliku i staviti tobogan. O da, ja sam završila. Wow! Ja vidim da su vaše lutke oduševljene svojim kućama. A vi tačno znate šta vole vaše omiljene lutkice? Wow! Dok se Wednesday i Barbie takmiče, njihove lutke su prave drugarice. Napišite u komentarima čija kuća vam se svidjela najviše. One su ispale tako različite, ali svaka na svoj način lepa. O da, meni se dopadaju obe kuće, a vama? Čekam vaše odgovore u komentarima. Baš me zanima šta vi mislite. Ja mislim da je moja kuća najbolja. Ne, moja kuća je lepša. Ona je tako roza i svetla. Baš mi se dopada. Dobro, nećemo da se svađamo. Obe kuće su lepe. Dobro. Wow, imate toliko nageca. Ali Chloe imala najmanje sreće, samo jedan komad. O, Nancy ima 10 komada. A Diana ima... Wow, 100 slojeva nageca. Super, neka Chloe počne. Da, i ja počinjam. Već znam kako da pojedem svoj komad. Treba mi sos. O, da, to je neverovatno. Stavit ću nagec u pakovanje i odmah pojesti i nagec i sos. I hvatam. O, nisam ovako planirala. Hej, prestanite da se smijete. To je svakako ukusno. Nancy, mogu li da obrišem svoj prst? Hej, prestani. Ne prljaj mi odeću. Vreme je da probam svoju porciju. I ja ću jesti nagece sa sosom. Moda čekajte, a šta ako mi neće biti dovoljno jednog sosa? O, ideja. Stavit ću sve nagece ispred sebe. I sa kašikom ću staviti malo sosa na svaki komad. Onda će mi definitivno biti dovoljno za sve. O da, savršeno. Sada mogu mirno pojesti sve nagece. O, to je prelepo. Oduševljena sam. Eto, sve sam pojela. Ko je sljedeći? Diana?
A dalje sam ja i mojih 100 slojeva nuggetsa. Također ću ih jesti sa sosom. O, prelepo. Želim još i još. Ne mogu prestati da jedem. O, ovo je preukusno. Gledajte. Sad ću ih uhvatiti. Gotovo. Dobro je što sam dobila tako mnogo. Jofu, umorila sam se da jedem. Što? Zašto se ova gomila nije smanjila? Šta da radim? Već sam se najela. Dobro, sad ću ugurati sve nuggetse u usta. Hajde, ulazite. Ajoj. Prokletstvo. Ne mogu više da jedem, a gomila se nije smanjila. Što? Dijana neće više? Dijana, mora sve pojesti do kraja. Hajde, možeš ti to? Da, verujem u tebe. Dobro, pokušat ću ponovo. Zar me stvarno tako jako podržavate? Baš mi je drago. Znate, ponovo imam snagu da jedem, kao da mi se otvorio drugi želudac. Sad ću definitivno sve pojesti, obećavam. Ostao je posljednji komad. Da, uspela sam, sve sam pojela. Uspela je, juhu. Dijana, svaka ti čast. Wow, to je sladoled, super. Ali Nancy ima samo jedan. Dijana ima 10 sladoleda, odlično. Koliko onda ima Chloe? Ne mogu da verujem. Dobila je 100 sladoleda. Nemam pojma kako će to sve pojesti. Dakle, Nancy počinje. Dobila je samo jedan. Neka imam samo jedan sladoled, ali definitivno nije gori od vaših. Wow! Oduševljena sam. Ko je sljedeći? Dijana, sad ti. Sa velikim zadovoljstvom obožavam sladoled. Prelep je. Čokoladni je s polja i kremasti unutra. Preukusno. O, da, fantastično. Želim još. Ostala su samo još 2 sladoleda. Malo mi je hladno, ali još uvijek mogu da jedem. To je baš ukusno. Chloe, Dijana se smrtla. Šta da radimo? Znam. Sad ćemo je zagrejati snažnim fenom. Odlično. Baš ti hvala. Ne, Nancy, moj sladoled se otopio. Pa dobro, ješću ga ovako. Da li je Dijana završila? To znači da ja mogu krenuti da jedem svojih 100 sladoleda. Moram brzo sve da pojedem dok se sladoled ne istopi. Devojke, to je prelepo. Nisam ni sanjala o tome. Da. Blago meni. Presrećna sam što sam dobila toliko sladoleda. Divno. Što više jedem, a više sam željna. Zašto je postalo tako hladno? Ne. I Chloe se smrzla, a gdje je moj fen? Čekaj, Nancy. Možemo pojesti njen sladoled, pa tek onda zagrejati je. Chloe neće biti srećna zbog toga. Ma nema veze. Konačno sam se malo zagrela. Šta? Gdje je moj sladoled? Ja nisam kriva. Jao, Chloe, a ja ti pomažem. Nancy, pridrži ovo. Sad ću je naučiti pameti. Dijana, izazivam te na bitku sa štapićima. Da li prihvataš moj izazov ili se plašiš? Šta? Ja se plašim? Nancy, čuvaj sladoled. Sad ću ti pokazati ko se plaši ovdje. Moje štapići će slomiti tvoje. Eto ti, eto. Wow, ovo sam vidjela samo na TV-u, ali uživo je mnogo bolje. Ko će pobediti? Chloe je izgubila, a ja sam baš lepo jela. Chloe ima takvu malu flašicu sa želeom. Nancyna flaša je mnogo veća. Sigurno ne može biti veća. Čekajte, ipak može. Dijana, čak te i ne vidimo za ove ogromne flaše. Tamo ima 1000 slojeva Skittlesa. Chloe počinje. Nema veze što sam dobila tako malu porciju.
Ipak ću sa zadovoljstvom pojesti svoj slatkiš. Pogledajte kako slatko izlazi žele iz ove male flašice. Prelepo. Hej, Čelo, odlazi odavde, ovo je moja hrana. A ja imam toliko mnogo želeo i toliko Skittlesa. Želim odmah da probam. Wow, to je preukusno. Obožavam Skittles. Njam, njam. Divno. Zaista sam sve pojela. Pa dobro, bilo mi je dovoljno. Samo treba obrisati lice. Jao, zalepila sam se. Gde su mi usne? O ne! Ajoj, vratite se na mesto. Ovako, mnogo bolje. Dijana, sad si ti na redu. Kreni. Drago mi je da ti se vrati osmeh. Sad je došao moj red da uživam u ovom slatkišu. Oho, koliko bombona. Neverovatno. Devojke su bili u pravu. Jo, tako privlačno jede. Bože, pogledaj Dijana. Ma šta vam je, to su samo pčele. Neće mi ništa. Znam sigurno kako da ih se rešim. Izvinite, mali prijatelji, ali ja nisam planirala da delim hranu. Oho, Dijana, svaka čast. O ne, pčele se vratile i dovele prijatelje. Devojke, bolje da bežite odavde. Ma dajte, to nije problem. Sad ću i njih poprskati. Hej, zašto ništa ne prska? O ne, nestalo mi je spreja. Bože, šta da radim? Oho, jadna. Ne dirajte nas. To je bilo neprijatno. Hej, vratite moju flašu. O ne. Vratili. Dakle, svako od nas ima Huba Bubu, ali Kimberly je dobila najmanju. Pa da, došla mi je ideja. Naduvat ću svoju žvaku i bit će kao Fibina. Sad ću još malo i... Wow, pogledajte kako je velika. Kim, zaustavi se. O ne, moja žvaka. Mary, bila si u pravu. Vratila se. Ali opet je mala. Pa dobro, probat ću takvu. Prelepo. Čak i balon sam naduvala. Mary, sad ti. Dobro. Sad ću da probam. Ja imam srednju žvaku i nikome je neću dati. Jel vam jasno? O da, to je prelepo. Ideja? Mogu preseći Merinu traku, a ostalo pojesti dok ona ne vidi. Šta se desilo? Kim? Zar te nije sramota? To je bila moja žvaka. Izvini, nisam mogla da odolim. Znaš šta? Eto ti. Hej, šta si uradila? Sad sam sva lepljiva. Phoebe, nastavi. Konačno. Ja imam baš mnogo žvake. Blago meni. Sad ću da je izvadim. Wow, kako dugačka traka. A žvaka ću je baš dugo. Mislim da će mi trajati godinu dana. Neverovatno. Phoebe, ne vidiš se iza ove gomile žvake. Ja ti mogu pomoći da je pojedeš. Ups. Ne, nemojte da mi pomažete. Lepljivi monstrum. Bežimo. Poverovali su. Ali sad mogu mirno da pojedem svoju žvaku. O ne, to je ljuti čips takis. Meni se najviše posrećilo jer sam dobila najmanju porciju. A ja imam srednje pakovanje. Oho. Da, ja imam ogromno pakovanje takis. Plašim se da jedem to. Kim, ti si prva, hajde. Okej, sad ću da probam. Čips takis je baš lep, ali mnogo je ljut. Pusti me, požar. Mary, pomozi mi. Da, naravno, sad ću. Za mini požar trebaju mini vatrogasci. Jesi spremna? Uključujem. Postalo mi je mnogo bolje. Hvala, Mary. Phoebe, sad ti. Da, sad ja. Ako je Kim uspela, uspeću ja. Sad ću da probam. Oho, to je baš ukusno. Ali samo na početku.
O ne, kako velika vatra. O, mogu napraviti sebi malo kokica. Ha, čujem kako kokica pucaju, super. O, da, to je prelepo. Mary, sad ti? A nisi valjda zaboravila na svoje veliko pakovanje? Jao, tačno, neću da jedem to. Dobro, znam da moram. Uradit ću to, ja sam jaka i hrabra. O ne, već mi je loše. O ne, počinje. Oho, nevjerovatno, to je piletina. Super. Hajde da je jedemo. Baš je ukusna. Kako malo pakovanje poki, to je tužno. Juhu, a kod mene srednja porcija. A kod mene najveće pakovanje štapića. Ekstra! Unutra je najveći štapić na svetu. Jedva čekam da probam. Ali ja počinjem. Hej, zašto imam rupu u pakovanju? Šta? Hrčak jede moj poki. To nije u redu. Ovo je moja hrana. O, u stvari dobro, presladak si. Ne mogu da se ljutim na tebe. Daj bolje da te pomazim, duša mala. Kim, nastavi. Okej, sad će da počnem. O, da, obožavam ovi kolači. Oduševljena sam. O, kako mnogo štapića. Wow, to je najlepše što sam ikad jela. Preukusno. To je to, sve sam pojela. Hajde, sad Phoebe. Napokon. Jedva čekam da probam ovaj štapić. O, kako teško. U stvari, ne moram da ga dižem. Ješću ovako. Wow. Da, to je fantastično. Od sad ne želim jesti manje slatkiše. Ova veličina mi odgovara. O, čekajte, pada! Za malo da padne na nas. Da, to je bilo strašno, ali sad možemo zajedno da pojedemo ovaj štapić. Poslužite se, devojke. O da, nevjerovatno. Da, slažem se. Oho, imam veliku kantu sa kukuruznim zrnama. Super! A ja imam srednju kantu. Nije loše. A šta je kod Kim? A kod mene opet mala porcija. To je tužno. Što? Samo jedno zrno? Ozbiljno? O, Ideja. Imam rukavicu gvozdenog čoveka. Moći ću da ugrejem svoje zrno s pomoć moćnog i vrućeg zraka. Gledajte. Uspelo je. Sad ga treba uhvatiti. Hajde. I... Bravo u moja usta. Ukusno, ali malo. Hajde, Phoebe, sad ti. stvarno, super. Dakle, ja ću da spremim kokice u tiganju. Stavit ću kantu unutra i zatvoriti poklopcem. Čekajte, nešto nije u redu. Moram zatvoriti poklopac. Da, tako je bolje. O, nevjerovatno. Hvatam poklopac i jedem kokice. O, da. To je prelepo. Phoebe, hoćeš dati meni malo? Ne, kokice su samo moje, a nikome ih neću dati. Cicija? O, tačno, imam magičnu rukavicu. Sad ću spaliti tvoje kokice. O, ne. Šta ste uradili? Moje kokice će sada pući. Kimberly, to si ti uradila? Ajoj. Oho, koliko kokica. Ne mogu da verujem. O, da. Hajde da ih probamo. O, da. Hvala puno, Mary. To je mnogo ukusno. Dakle, devojke, morate ukrasiti ove torte tako da postanu nevjerovatno lepe. Možete li to uraditi? A Sophie, moraš je ukrasiti, a ne jesti. Jao, šta ćemo s njom? O, da, to je prelepo. Znači, Sophie može samo da pojede tortu? Pa dobro,
A ja hoću ipak da ukrasim svoju tortu. Uradit ću to uz pomoć Oreo kolača. O, izgledaju baš cool. Dakle, prvo ću polizati safil. To je najlepši deo. Zatim sve keksiće ću staviti u čeniju. Gotovo. To nije bilo teško. A šta je kod Sofiji? Sve je pod kontrolom. Već sam pojela tortu tako da mi je ispao krug. Mislim da će to biti dovoljno. Tina, zar si stvarno mislila da ću sve pojesti? Ne, ja planiram da ukrasim svoju tortu uz pomoć žvake Huba Buba. A sad ću uzeti 2 ove limenke i razvući svoje žvake, da, baš kao testo. To nije lako, ali daću sve od sebe. Eto, završila sam. Oho, cool. Mogu probati ovaj sok. Otvaram. Sad sam sva mokra. Tako ti treba. Dobro, nastavit ću da ukrašavam svoju tortu. Sada treba staviti ovaj sloj žvake na tortu. Ovako, odlično. A sad mi treba marcipan. Stavit ću to na tortu. Da li vas podsjeća na nešto? Tačno, to će biti torta u obliku jagode. Napišite u komentarima da li volite jagode. Ja je obožavam. Kakva lepota! Ukrasiti tortu tik-takom je bila genijalna ideja. Izgleda zaista dobro. I ja sam skoro završila. Treba da stavim sve keksiće u kalup i da ga izmrvim. U tome će mi pomoći Hulkova ruka. Tučem! Tako je. Super je ispalo. A sada ovaj veliki keks ću staviti na tortu. Ostaje samo ukrasiti sve nutelom i napisati Oreo. Da, pogledajte, napravila sam Oreo s ogromnom količinom punjenja. Wow, devojke, vaše torte izgledaju super. Hajde što pre da ih probamo. Tina, prijatno. Da, ovo je divno. Sofi, mislim da je vreme da i ti probaš tvoju tortu. Vrlo rado. Jedva čekam. Da, to je prelepo. Ja mogu ne samo jesti tortu, već i naduvati balon. Wow, kako je velik. Došla mi ideja. Moram da probušim taj balon. Gledajte. Šta je ovo? Baš smešno. Baš ti lepo stoji, Sofi. Jeste li već smislili kako ćete ukrašavati ove torte? Vidim da Sofi ima neku ideju. Šta je ovo? Žele meda? Mislim da Tina ne voli takve slatkiše. Previše je roze. Ja moram otopiti svog medu. Uradit ću to uz pomoć fena. Nisam znala da je fen tako moćan. Gotovo. Idemo dalje. Uzet ću kalup sa medama i zekama i napuniti ga tečnim želeom. Tako ću napraviti puno žele bombona. Da. Konačno sam smislila šta želim da uradim. Stavit ću poki štapiće sa strana. A gore ću staviti crni kolači. Samo treba otvoriti pakovanje. Hajde, otvori se. Sve je ispalo. Moram to što pre uhvatiti. Spremna sam. Hvatam. Valjda sam sve uhvatila. Ili ne. Izvini, Sofi, nisam htjela. Dakle, sada treba to sve staviti na tortu i završila sam. A moje žele životinje su se već stegle. Sada ih treba staviti na tortu. Da, to je preslatko. Mnogo mi se sviđa. Smislila sam još nešto. Sipat ću na papir malo tečnog želeja, a zatim odseći višak. Želim da napravim malu žele vrtuljku. Da, ja sam tako pametna. Pogledajte kakva lepota. Stavit ću to na tortu i gotovo. Vaše torte izgledaju savršeno. Vreme za degustaciju. Tina, probaj svoju tortu. Kakvo lepo pače. Oduševljena sam. Divno. Ova torta se topi ustima. Pa, hajde da vidimo šta je kod Sofi. Jedeš kao prase? Gledaj šta ću da ti pokažem.
Oho, Sophie, to je baš moćno. Svaka čast. Ajoj, ovo se vrti prebrzo. Hvataj tortu dok nije odletela. Ajoj, prekasno, torta je odletela. Sophie, nemoj da brineš, imat ćeš još priliku da ukrasiš tortu. Ali ova torta jednom mora pasti. O ne, pazi se! Jao, to je sigurno bolelo. Ovu tortu ćeš zapamtiti zauvek. Ali sad mogu da je probam. Lijepo. Očekujemo vaše neverovatne ideje za ukrašavanje torta. Sophie, šta si smislila? Da, došla mi je super ideja. Želim da ukrasim svoju tortu rezancima, ali prvo ih treba skuvati u roze fanti, a to će biti stvarno cool. Tina, jesi nešto smislila? Teško reći. Tačno, došla mi je super ideja. Želim da ukrasim tortu sa crnom čokoladom. Samo treba sve podeliti na male komade da bih mogla potpuno ukrasiti tortu. To će biti super. Odlično. Vreme je da stavim to sve na tortu. A gore ću sipati svoje omiljene Maltesers bombone. Ali da bih sigurno uspjela, moram pojesti što više Mentos bombona. Kako je hladno. Ali sad imam veoma leden dah koji mogu da zaledim padajuće bombone. Pogledajte, zar to nije cool ideja? Juj. Oho, treba nešto smisliti. Tačno. Sipat ću ti malo vrućeg soka, to će te zagrejati. Izvoli. Juj. Hvala. Da, sad mi je baš toplo. Baš ti hvala, Sophie. Nema na čemu. Dakle, Fanta je provrila, vreme je da je sipam u kantu. Odlično, zatvaram i dobro mešam. Da vidimo. Uspelo je. Dobila sam lijepu roze pastu. Sa njom ću sigurno moći da ukrasim svoju tortu. Sipat ću je odozgo i lijepo rasporediti. Ostalo je dodati oči i osmeh. Jel ga prepoznajete? Ovo je crveni hagi-vagi. Tina, probaj svoju tortu. Da, jedva čekam. Jao, to je fantastično. Tina, jesi zaboravila da imaš još crne bombone? Jao, da, tačno. Prelepo. Hajde, sad ti. Dobro, uzimam pače. Pa, kakva je torta? Je lepa? Izgleda da je Sophie oduševljena. Već je pojela celo pače i ne planira da se zaustavlja. Jao, šta je s njom? U pomoć! To je baš smiješno. Nisam znala da je takva kukavica. Ja ću ofarbati kuću u svoju omiljenu žutu boju. Obožavam je. Kod mene će uvek biti svetlo. Jao, kako mi je žao. Oho, baka u pravu. Moram i ja ofarbati svoju kuću u svoju omiljenu boju, roze naravno. Da farbam kuću sama? Ne. Bolje da pozovem Munju. Ona će sve uraditi umjesto mene. Da. Obožavam ovu crnu boju. Ovo ću staviti ovdje. A od ovog materijala ću napraviti krov. Stvar, probudi se. Treba mi tvoja kuća. Da, moj krov će biti u obliku kovčega. Savršeno. Zalepit ću sve to ovdje. Pogledajte šta sam smislila. Imat ću mekani krov. To je baš slatko. A ovdje ću okačiti baloni u obliku srca, naravno. Baš mi se sviđa moja nova kuća. Ali nešto nedostaje. Tačno, smislila sam.
Treba nacrtati cvetići. O, prelepo, ja sam genijalna. A ovo ću staviti na krov, neka svi znaju da je to moja kuća. Gotovo. Ej, Ruko, prestani da se treseš. Treba mi ravna linija. Gotovo, završila sam. O, ove papuče mi također trebaju. Zalepit ću ih ovdje, a unutra ću staviti cveće. O, tačno, to mogu staviti na krov. Juj, kako boli. Bezobrazan čekić. Dakle, a sada mogu napraviti zidovi. Odlično. A ovdje će biti grožđe. Imat ću prelepu zelenu lozu. Ojoj, moje leđa. Da, treba stalno polivati cveće. To je baš pametno. O, pogledajte, već raste nešto. Divno. Hoću da u mom dvorištu bude što više cveća. O, da. Tako je. Umjesto saksija ću imati čizme, to je baš originalno. A ja ću svugdje zalepiti svoje slike. Ovdje će mi biti šminka. A pozadi će biti ogledalo. To je baš zgodno. Jao, kako sam lijepa. I naravno, moram imati bazen u dvorištu. Sipat ću vodu u njega i ovakve kuglice. Gotovo. Mogu sesti na ležaljku i popiti svoj omiljeni koktel. Lepota. Sad ću od ovoga isplesti nešto. Šta mislite, šta će to biti? Naravno, a moja ležaljka. Stavit ću čebe na nju i sedet ću svako veče ovdje. U stvari, što bih čekala veče? Gotovo, ali nešto nedostaje. Znam. Ova strašna ptica će čuvati moju kuću. A na prozor ću staviti daske. Ne želim da neke bake dolaze kod mene. Sljedeći prozor. Stvar. A zašto mi ne daješ da ga zatvorim? Šta si to doneo? A, da, to je odlična ideja. Svaka čast, stvar. Od ovog ću isplesti paučinu. A na nju ću staviti slatke paukove. A sada treba malo srediti dvorište. Skoro sam završila. O da, to je moje omiljeno mjesto. Groblje. Podiže mi raspoloženje. A na ogradu ću okačiti električnu žicu. To je magično. Jao, za malo da zaboravim. Treba mi električna stolica. To veoma opušta. Stvar, pritisni. Jao, kako to radi? O, uključio se. Komšije, dođite ovamo da se slikamo. Nema šanse, s njom se sigurno neću slikati. Pa, hajde onda zajedno. Šta vam je? Mislim da je to odlična ideja. Pa dobro, onda ću zapaliti jedan selfie. Oh, cool. Sad ću da vidim šta je ispalo. Jao, šta mi je sa licem? Pa dobro, gdje da je okačim? Neka bude ovdje. O, da, ja sam moderna baka. Ovdje ću staviti tepih. A u ćošku će biti stol. Divno. Neka stoji peć ovdje. Ja volim da kuvam. Trebaju mi svi kuhinski uređaji. I naravno, treba mi puno svetla. Okačit ću lampicu ovdje. Ojoj, koliko prašine. Da, odlično radi.
Ovdje će biti police. O, da, kako sam lepo sredila svoju sobu. Obavezno mi trebaju zavese. Tako je. Ostalo je staviti kamin. O, kako toplo. Svaka mi čast. Obožavam svoju sobu. O, kako je lepo ovdje. Nisam ništa gora. I ja ću srediti svoju sobu. Ovdje će biti beli tepih. A ovdje? Tačno, okačit ću ogledalo. Obožavam da se gledam u njih. Baš sam lepa. Ovdje će biti moj kofer sa šminkom. Ovo mi ne treba. Ostaće samo lampica. Radi. A ovdje ću okačiti svoje stvari. Imam puno lepe odeće. A na ovom zidu ću nalepiti nalepnice. Preslatko. Jao, za malo da zaboravim. Treba mi moj plišani meda. O, kako je mekan. Tačno, vreme za slikanje. Pogledajte kakvog medu imam. A sada pogledajte moju odeću. Da, ovakvu lepu sobu imam. Jel mi zavidite? Šta može biti lepše od paučine? Samo paukove. O, da. To izgleda prelepo. Stvar, donesi mi tepih. Zdravo, kosture. Treba ćeš mi, ali ne ceo. Nekoliko laganih pokreta i moj sto je spreman. Magična knjiga, svećice i lampica. A ovo su moji omiljeni slatkiši. Želim da uvek budu pored mene. A ovdje će biti mjesto za kuvanje. A gdje ovo da okačim? Znam. Neka ga svi vide. Kako sam spretna. Odlično. Mogu okačiti. Jao, baš mi se sviđa moja soba. Šta je bilo stvar? Hoćeš da imaš svoju sobu? Jao. Dobro stvar. Nagovorio si me. Spremna sam da ispunim tvoju želju. Ovdje će biti tvoje spavaće mjesto. A tu će biti tvoja garderoba. Imat ćeš čak i scenu za nastupe. Hoćeš probati neko odelo? Brutalno. Nežno. A u ovome možeš ići kod bake. Strašno. Dobra stvar. Imam nešto bolje za tebe. Pogledaj. To je rukavica Ironmana. Zar to nije cool? Šta još da dodam? Znam! Joj, kako sam pametna! Ovdje će biti tepih. I puno belih cvetića. Tu će biti mali krevetić. U ćošku će biti meda. A tu će biti umivaonik. I mala stolica. Ćao, moja Barbie. Ti ćeš živjeti ovdje. Jesi zadovoljna? Vidim da jesi. Jao, vreme da i ja sredim mjesto za svog kućnog ljubimca. Tu će spavati. O, da. Ovdje ću sipati vodu. A ovdje hranu. Duša moja, ovo je tvoja nova soba. Uživaj. Jao, vidim da si gladna, a maca moja mala, jedi. Jao, za malo da zaboravim. Ja. A maca voli da šeta po krovu. A vidim da si oduševljena i ja isto.
Eto, moja slatka pita je spremna. Idem da počastim komšije. Poslužite se. Dobro, hvala, probat ću. Hvala puno. Merci. Ko je to? To je onaj tip što nas je prevario. A, evo ga. Hvatajte ga, devojke. Sad ćemo ga prebiti. Možemo ga zakopati u mom dvorištu. O ne, imamo lisice na rukama. I kako ćemo da kuvamo? To je nezgodno. Pa šta da se radi? Kažnjeni smo. Tako je. Ko pobedi u kulinarskom izazovu, bit će slobodan. A vaš prvi zadatak je spremiti tortu. A dobro. Ali kako da kuvamo lisicama? O, ideja. Ovdje mora biti nož za tortu. Da. Sad ću osloboditi sebe. Ej, šta radiš? To nije fair. Hajde da igramo po pravilima. Prvo ću iseći sredinu kore. Tako je. Unutra ću staviti slatko punjenje. Uspela sam. A evo mog lepog fila. Treba dobro premazati sve slojeve torte da bi bilo sočno i ukusno. Ja baš volim da kuvam i uvek to radim s ljubavlju. Mislim da će policija primetiti to. Aha, tako je. A sad mi treba med. Jo, nemam snage da ga otvorim. Ups, izvinite šefe, nisam htjela da vas ometam. Pomozite mi, molim vas. Trenutak, bako. O, hvala puno. Dakle, sipat ću naše punjenje unutra. Kakav miris. Rado bih pojela jednu kašiku sa čajem. O, joj. Bako, fuj! Ispala ti je vilica? O, pitam se, da li se može preseći lanac sa njom? Šta radiš, Roxy? Baki treba vilica, vrati mi, molim te. Da, tako je bolje. Dakle, gde sam stala? Tačno. Vreme je da ukrasim svoju tortu. Dodat ću što više žele bombona da bi postala slađa. Lepota. Mnogo mi se sviđa. I obavezno ću staviti mentu za miris. O da, ispalo divno. Joj, Roxy, opet ti? Jesam ti rekla da prestaneš već? Jao, izvini, bako, samo sam pogrešila. Htjela sam da otvorim teglu sa žvakom. Odlično, mislim da će takvo punjenje sigurno dopasti svima. O, da, izgleda super. To sam dobro smislila. Ukus je ekstra. A sad ću naduvati balon. Ups. Dakle, tvrdu hubabubu ću također dodati. A tačnije, ukrasit ću tortu sa njom. Da, tako je. Pogledajte, moje torte u obliku hubabube. Zar to nije super? Dakle, ja ću početi od slatkog sirupa. Ovaj lanac je zgodniji nego što sam mislila. Dodat ću što više sirupa unutra. I maskirati to korom. I filom. Da, tako je. Ostalo je sve razmazati. Perfekto. Idemo dalje. Ostalo je samo sve ukrasiti. Pogledajte, odlično mi ide. Moj desert u obliku Skittles je skoro spreman. Ostalo je dodati jestivu etiketu. Da, mislim da je savršeno. Prijatno. Wow, super, tako sam gladna. Rado ću probati sve torte. Počet ću od ovog šefovog deserta.
Wow! To je super! Ovo je najlepše što sam ikad jela. Ha, svaka čast. Idemo dalje. Baka je također dala sve od sebe. Sad ću probati. O, da. Hvala puno. Sviđa mi se vaša torta, bako. To je divno. Dakle, ostala je posljednja torta. I izgleda jako dobro. Wow, jedva čekam da probam. Jao, ne mogu da se zaustavim. To je ekstra. Je li to žvaka Huba Buba? Jeste. Nevjerovatno, baš je lepa. A mogu čak i balon da naduvam. Ups. Super. Dakle, pobedila je Roxy. To je odlučeno. Da, slobodna sam. Ćao, prijatelji. Jeste već čuli za našu novu igricu? Instaliraj Multidosort u Apple ili Google Store-u i igraj se zajedno sa nama. To je jako zabavno. Dakle, pažnja. A vaš sljedeći zadatak je... krofna. Jeste čuli? Lako. Kako god kažete, baka će spremiti to. Jo, kad ćete me već pustiti? Krofna, super, obožavam krofne. Dakle, moje roze testo je već spremno. Ostalo ga je sipati u aparat za krofne. Ukus je divan. Zatvaram i čekam. Čekajte, zašto ne radi? Hajde, radi! Joj! Udarila me struja! Jao! Pomoć! To je bolelo. Jadna ja! Jadna? Ne, bako! Prestani da me maziš, molim te! Dobro. Dakle, gde je moj veliki tiganj? Čuvam ga specijalno za krofne. Dakle, sipat ću što više ulja. A zatim ubaciti krofne unutra. O da, miris je ekstra. Odlično, krofne su već spremne, a mogu ih staviti na tanjir. Tako je, a vreme je dodati čokoladnu i voćnu glazuru. Kako lepo curi. A preko ću obavezno sipati slatke konfete. A bez njih ne može nikako. A da bih pobedila, napravit ću još jestive lisice. Gledajte. Jel vas to podsjeća na nešto? Super! Požar! Izgleda da su moje krofne izgorele. Ne, sve u redu. Hej, čao! Ove krofne su tako male i zabavne da ih mogu staviti na prse. Jako zabavno. Ups, nešto sam se zanula. Nastavit ću. Gledajte, napravit ću smajlić od krofna. A sad ću dodati slatke konfete. Hajde, otvaraj se. Ups. Jo, to je bilo smešno. Da, tako je bolje. Eto, krofne su spremne. Svaka mi čast. Moje krofne su također skoro spremne. Napravila sam ih od testa različitih boja da bi bilo što lepše. Perfekto, bako, jeste čuli? Dakle, moja glazura je također spremna. Imam nekoliko lepih boja. Sad ću napuniti špriceve i ukrasiti krofne. To će biti jako dobro. Gledajte kako to rade profesionalci. Svaka mi čast. Prijatno. Nevjerovatno. A vidim da jako želite da izađete iz zatvora.
Ali prvo moram probati sve krofne da bih izabrala pobednika. Ove krofne su odlične. Moje poštovanje. Ovo je baš lepa porcija. Bravo, šefe. Vi ste genije. Da, ukus je super. Idemo dalje. Kako zabavne krofne u obliku lisica. Neko odlučio da se šali sa mnom, jeli? Krofna je baš ukusna. A da li je i lanac jestivi? Wow, to je ekstra. Dakle, pobedila je baka. O, da, baka je najbolja. To.